Pri kraju je projekat uređenja ulice Nišavske otrte. Bravo. Znači, počeo od ulice Trg Republike, one raskrsnice, odnosno mi imamo projekat uređenja ulice Trg Republike od ulice Nikole Pašića pa do raskrsnice gde počinje ulica Nišavske odred, a sada se radi projekat uređenja celokupne ulice Nišavske odred do pruge, do Krupačkog puta. Tako da će kroz projekat biti sagledana i ova česma koja nije trenutno u funkciji, ali projektom će biti definisano šta će biti sa njom i koja će biti buduća nadležnost.